Jer znaš kaj mi se zna dogoditi? Zato volim svoju curu jer ne razumijem. Svaki put kad me cura kroz dan pita šta ćemo jest danas, ljudi, ja u tom trenutku postanem Luka Modrić na suđenju Mamiću. Ne znam, ne sjećam se. Znači, cura me pita šta bih htio jest, ja u tom trenutku nemam ni jednu hranu u glavi, ja u životu nisam jeo, razumiješ? Cura me pita, pa šta ti se jede? Ja kao... Šta se tebi jede? Ja pa kao, pa meni se jede... Što se tebi jede? Buraz, 4 sata kasnije mi je čovjek želuci idu. I šta ćeš jest? Ja nemam pojma. Znači, to je fascinantno, ljudi. Zato mi je drago da sam s takvom ženom u odnosu, jer Buraz, to je razgovor koji mi vodimo svaki dan. Mi svaki dan, evo recimo danas nismo znali šta jesmo, napravili smo si karbonaru. Sjednemo, jedemo karbonaru i motamo tu karbonaru i krenemo i ona kaže, znaš kaj bi mogli sutra? Kao sarmu. Ja kao, da, mogu, svaki danas nismo radili sarmu. Ajmo si za piva, ne, sjetit ćemo se sutra. Znaš kaj će biti sutra, super, kaj ćemo danas jesti? Šta se tebi jede?